Kada kažemo Jokanović, prva asocijacija jeste porodica iz Valjeva koja je život posvetila rukometu. Sada razgovaramo sa najmlađim članom ove porodice, Jovanom Jokanović. Zdravo Jovana. Ćao Đurđe i hvala na pozivu. Pomenuli smo da su uglavnom svi članovi tvoje porodice u rukometu već godinama i reci mi da li su tvoj otac i brat imali uticaj na tebe kada si birala sport kojim ćeš se baviti? Pa i nisu baš, prvenstveno počela sam treniram košarku. To je trajalo nekih možda 3-4 meseca i slučajno sam otišla na jedan trening i stvarno mi se baš svidjelo. Iako moram da kažem da moji nisu bili za to, znajući da ipak nije stvarno sport za žene, ali jednostavno svidjelo mi se i podržali su me da nastavim i evo i dan danas se aktivno bavim. Reci mi, da li si neke lekcije iz rukometa uspjela da preneseš na život? Pa jesam i moram reći da jeste jako, jako grub sport i možda čak u nekim trenucima je i gore nego kod muškaraca. Ali jednostavno eto, to me nateralo da shvatim da se uvek stvarno borim u životu i da jednostavno bez neke borbe, bez nekog cilja da čovjek ne može da ostvari ono što želi. Bilo je kriza i to je već prva kriza bila negdje na početku 8. razreda i bukvalno kada sam odustala već, znači to je bio kraj, stigao mi je poziv za pionirsku reprezentaciju, što je mene naravno podiglo i nastavila sam da treniram. I od tada jeste bilo kriza, ali to nije bilo u tolikoj meri da ja odustanem od toga. Ali naravno, u svakom sportu kao i u životu i uspona i padova, ali nekako iz toga svega izađemo mnogo, mnogo jače. Svaka karijera sportiste beleži i povrede koje su neizostavne. Da li je postojala neka povreda koja je promijenila tvoje planove u daljem bavljenju sporta? Pa jeste, bila je to davno povreda leđa. Jako teška povreda koja me dugo, dugo mučila, ali stvarno uspjela sam to da prevaziđem, ali mislim da je prilično uticala, da nije bilo toga da bi moja karijera bila daleko bolja. Ali opet, šta je tu, ja sam i ovako stvarno zadovoljna i opet kažem, to je moj jedini uspjeh što sam uspjela da stvarno iz tako teške povrede se opet vratim na teren. Da li imaš neke rituale pred izlazak na teren? Da li, znam da si perfekcionista i da voliš da ti čarape budu u jednakoj visini. Da li igraš igrice pred izlazak na teren? Postoji li neka vrsta sueverija? Pa postoji, naravno, tačno igrica, to je uvek. Zna se pred utakmicu da uvek odigram. I naravno postoji, to je standardno čarape da su, i to se dešava da za vreme utakmice ja uhvatim sebe da ja gledam da li je to sve onako kako treba da bude, što je totalno nebitno u tom trenutku, ali jednostavno eto, to je neko sujeverje. Također uvek imam naravno istu majicu, to jest jednu jedinu u kojoj igram samo utakmice. Ima tu još par stvari, ali eto, nekako ja mislim da svaki sportista ima tako nešto svoje i jednostavno eto, to je neka priprema i pred utakmicu i za vreme utakmice. I ako loše odigram, ja uvek nađem neko krivca. Igrala si u brojnim klubovima, Metalac, Knjaz Miloš, Radnički, Milenium i u klubu Italiji. Reci mi, koji od tih klubova najviše uticao u tvom igračkom smislu i u razvoju kao sportiste? Pa, mogu reći da mi je bilo, da se moj napredak onako znatno osjetio. To je bilo u periodu kada sam igrala u Mileniumu. I sad će zvučati onako malo i vjerojatno smešno, kada mi je tata bio trener. To je bio jedan od mojih najtežih perioda, definitivno, kada jednostavno sam ja uvek bila uglavnom krivac za sve, ali posle nekog vremena, u stvari kada je prošla, završena ta sezona, ja sam shvatila da je on stvarno izvukao iz mene maksimum i da sam ja stvarno odigrala onako kako bi trebalo da igram. I naredne sezone sam otišla u Inđiju gdje sam isto odigrala jednu jako dobru sezonu i to je bila možda čak i moja najbolja sezona. Mnogi sportisti govore da im je teško kada odu u inostranstvo, da im fali porodica, grad i tako dalje. Šta je tebi najviše nedostajalo kada si bila tamo? Pa jeste jako teško. Stvarno ja kada se setim tog prvog, da kažem, te prve godine tog odlaska, bukvalno mi je to jutro kad sam trebala da krenem došlo da se vratim sa aerodroma, stvarno jako teško.
ali opet nekako to sam birala, to sam htjela i jednostavno mislim da bih se kajala da nisam otišla. A nedostajalo mi je naravno prvenstveno porodica, prijatelji, dečko, a opet mislim da sam tamo naišla na stvarno jednu fenomenalnu, da kažem, porodicu bukvalno, jer taj klub je kao jedna porodica koji su mi toliko pomogli u svemu i da sam se ja osjećala kao da sam kod kuće. Stvarno je tako bilo, nije ono fraza, nego jednostavno su me tako prihvatili, zavoljeli da meni apsolutno ništa tamo nije nedostajalo. U mjestu Salerno gdje si igrala imala si brojne prijatelje i da li bi nam ispričala anegdotu kada si zaustavila saobraćaj ne znajući šta si napravila, koji saobraćajni prekršaj? Sad si me stvarno... Da, desilo se, parkirala sam auto kao inače tu kod hale gdje ga parkiram. Međutim, bio je petak i bilo onako prilično, pošto je kod njih haos u saobraćaju, ali ja sam kriva, nisam stala baš kako treba, ali u principu rekao brzo ću. I onda sam bila kod jedne drugarice tu u stanu u blizini i čujem, oni sviraju, to traje nekih sigurno 15-20 minuta. Još oni stalno voze i katastrofa i gužve su. Stiže mi, to jest zvoni telefon i drugarica mi kaže, Joko, napravila si zastoj, moraš da pomeriš auto. Ja naravno kao i uvek, zato što su stalno me nešto folirali, rekao, ma dobro, važi, i počnem da se smijem. I kao, nije stvarno, kao sad su me zvali i tu sam i vidjela da stvarno se nešto dešava. Istrčala sam, još mi je tu noga bila povređena, trčala sam do auta. Ja sam napravila takav zastoj, da pošto su tamo sve jednosmerne ulice i to je bilo, znači magistralu sam blokirala i te sve dve, tri jednosmerne ulice. To je bio haos zato što je naišao autobus koji nije mogao da prođe. Ljudi su izašli napolje, sviraju, svi, hvala Bogu, uglavnom svi su prepoznali su auto, pošto sam jedini stranac tamo, da kažem, bila, što se tiče naravno rukometa. I onda su znaju tu kod hale, prepoznali su i auto i u principu svi su smijali. Bilo je tu i nekih koji su me grdili, ali u principu eto tako je prošlo. Mada narednih mjesec dana je bilo baš onako zbijanje šale na moj račun, ali eto sve je to nekako prošlo ipak kako treba. Retkost je da sportista uspeva i paralelno da završava redovno fakultet. Tebi je to pošlo za rukom. Završila si fakultet organizacionih nauka i master studija. Reci mi nešto više o izboru fakulteta. Pa znaš kako, jeste i jako mi je teško bilo u tom periodu, stvarno i fakultet i obaveze i trenizi, pogotovo što su u Srbiji uglavnom onako trenira dva puta dnevno i tada je bilo, da kažem, rukomet na mnogo ozbiljnijem nivou. I bilo je jako teško, ali nekako sam uspevala da uskladim jedno i drugo. Naravno, studirala sam dosta duže nego što je trebalo. Ali opet sam stigla sve i jednostavno to mi je stvarno, mogu reći, ja sam ponosna što sam uspjela to, jer ipak mislim da prvenstveno čovjek treba da završi i fakultet, bez obzira i na sport i na sve, da je to nešto što je jako bitno u životu svakog čovjeka. Nedavno se u produkciji AS Media pojavio snimak tvog rođendana kada si bila jako mala i na tom rođendanu je bio i Miloš Teodosić i zbog njegovog pojavljivanja se pokrenula velika priča o tome na internetu. Reci mi, da li si tada kao jako mala mogla da zamisliš u kom će smjeru otići tvoja karijera i karijera tvojih drugova? Da, to je bilo baš onako davno. Pa prvo da kažem da sam stvarno jako, jako srećna što sam imala tu priliku da Miloš i ja, kažem, odrastemo zajedno, da se družimo. I nekako mi, s obzirom da se ne čujemo tako često, to jest i ne viđamo, naravno zbog obaveza, naš odnos je stvarno nekako poseban i mislim da je to prijateljstvo za ceo život. A što se tiče karijere, pa ja sam znala da ću se uvek baviti, jednostavno ceo život sam i kao mala uvek, nebitno da li je to fudbal, odbojka, košarka. Igrali smo onako po ceo dan nešto i znala sam da ću biti u nekom sportu. A što se tiče Miloša, eto, taj snimak sve govori. On je već tada tom rečenicom, jel treba autogram, znao da će biti vrhunski sportista. Šta bi tada mala Jovana poručila današnjoj Jovani? Da li bi nešto uradila drugačije kada bi
ponovo bila u prilici da, da prođe kroz sve? Pa, možda bih nešto promenila. U principu bilo je tu nekih grešaka koje možda nisu bile ni, ni do mene, već do nekih drugih ljudi, ali ovaj, mislim da u stvari ne bih ništa nešto konkretno promenila, sem što bih se potrudila da, da ranije završim fakultet, da bi ranije otišla ovaj, u, u inostranstvo. Jer to mi je stvarno bila od uvek želja, mislim da je želja svakog sportiste, da se ovaj, oproba negde i vani, da vidi kako je to kad si sam i kada si daleko od svih i jednostavno kada nisi u svojoj zemlji, kada treba da naučiš i jezik. I meni je to bio stvarno jedan veliki izazov. Jedino je to, kažem, što bih možda se potrudila da ranije odem, ali opet nije ni sada kasno. Tvoji prijatelji mi kažu da si savladala i da odlično govoriš italijanski. Da li bi nas za kraj pozdravila na italijanskom? Pa dobro, možda nije baš ovaj, perfektno, ali uspela sam ovaj, da naučim i nekako, ovaj, pošto tamo niko ne govori u principu engleski, bila sam primorana da naučim. Evo, ne znam šta mogu da kažem, da se zahvalim. Grazie per l'intervista, sono contento che parlato con te e spero che avremo sempre una buona cooperazione. Žao mi je što ne mogu da ti odgovorim, ali hvala i tebi. Hvala još jednom. Sono un italiano. Un italiano vero.